Ovo je priča iz koje može mnogo toga da se nauči, da se postave zanimljiva pitanja oko jagoda u Srbiji i tehnologije uzgoja. Međutim, možda je ovo više priča iz koje nešto može da se nauči više o ljudima, iz koje može da se izvuku prave pouke o životu i odnosima među ljudima kakvi bi trebalo da budu. Jer ovo je priča o dve sjajne žene koje su, pošto su muževi i sinovi, otišli da rade druge poslove, što je tek zanimljiva tema. Naravno, zna se što je u ovom kraju najzanimljivije sadni materijal, pa proizvodit će ga naši ljudi u Bugarskoj, ali kažemo, to je posebna priča. Dakle, dve prije žene koje uopšte nisu u krvnom srodstvu, gospođa Đurić i Antić, su rešile da se ortače pošto su muževi i sinovi otišli i da održe gazdinstvo u životu proizvodnjom povrća i jagoda. Dok, nažalost, ima porodicu u Srbiji gde se rođene sestre ili braća posvađaju, ove dve gospođe kao da su celog života bile u istoj porodici, apsolutno same, bez pomoći muškaraca, nose ogromnu proizvodnju, 20 niskih tunela i 5 velikih plastenika. Ali to nije sve. Dok vi sada gledate ove lepe žene, osim što su vredne i u punoj snazi, prava pitanja vezano za Srbiju tek mogu da se pokrenu, jer ova mala dečica koju vidite okolo, gospođa Đurić i Antić, nisu, kao što ste pomislili, njihove ćerkice i sinovi, nego unuke i unuci. Vesna i Zoja su, verovali ili ne, babe. I to babe uveliko, u svojim 40. godinama, lepe, zgodne žene i bake. Nažalost, ovo je retkost u Srbiji, prosto kad ih vidite nikada ne biste rekli, ali tehnički ovo jesu, uzevši kad posmatramo, tako reći, generacijski babe ovoj deci. Vesna iz Komorana, a Zoja iz Drenove, poreklom inače naša Crnogorka, i to je, nažalost, redak primjer po mnogo stvari u Srbiji da se ovako žene okupe, da rade i da budu ovako mlade, sposobne, a već da kažemo da imaju unuke. Ali o tome malo kasnije, kao i o tehnologiji, da se vratimo na to pitanje sada. Znamo da u Srbiji zbog subvencija veliki broj ljudi registruje svoje gazdinstva na žene koje u suštini, nažalost, gazdinstvima ne upravljaju. Ali sa druge strane, ovdje gazdinstvo postoji i stvarno, ove dve žene to rade samostalno, dok su sinovi, ćerke, muževi na sasvim drugom mestu. Pa eto, mi smo se ovako našle čim smo se videle, znači neka hemija je bila tu, onako, mislim, kao sestre smo. Pošto sam vam pričala da su se naši razišli, jedni su otišli za Karavukovo, drugi za Bugarsku, onda smo mi rešili da spojimo, da ne stoje plastenici ovde onako zalod. Onda smo odlučile da radimo papriku, jagode i tako. Čak i proizvodnje rasada, je li tako? Da, i rasada. I prodaje rasada, i to je interesantno. I prodaje rasada. Aha. I koliko sad ima plastenika ovako, koliko radite zajedno? 20 malih i ova tri velika i njena dva isto. Malo su manja od ova dva, uglavnom 5 velika i 20 mala. To je znači dosta velika površina. Pa stižete vas dve zajedno, vam pomažu unuci, sinovi ili uopšte ima nekog? Pa svi nam pomažu kad mogu. Kad mogu, ali znači uglavnom ne mogu. Pa nađemo i radnu snagu kad nam treba i tako. Uglavnom, snađemo se. Do sad smo sve radile same, stižemo. Jasno, ali sve funkcioniše, to je najvažnije između vas dve, sloga je. Isto mislimo, tako da, eto, jedna uradi, druga dopuni i tako. Uglavnom, tako to ide. Pa vidite kako, prvo što mi kad se pogledamo, mi znamo šta treba da radimo. Imali smo stvarno velike obaveze i oko rasada, jer imali smo dosta i rasada za prodaju i naručeno. Išli smo na pijaca, pijace kad dođemo 12 sati, jedan, mi smo ovde, zasadimo jedan, dva, tri plastenika koliko stignemo, pa opet tako. Imalo je dana kad ne idemo na pijac, nema nigde taj pijačan dan, onda radimo to. Uglavnom, eto, sami smo to rasadile sve. Malo nam je, mislim, pomogao, bacio je rasad i to je to. Ali 20 plastenika, ali 20. Tako? 20. I kažete, vratite se sa pijace, vi nastavite da radite, do kasno uveče, nema tu milosti. Da, nema. Tu nema čekanja, jer ovo ne može da čeka. To je sad i odmah. No sada par reči i o tehnologiji i o jednom ženskom načinu razmišljanja koji tekako ima rezona. Prvo o jagodama. Ovo je jagoda koja će se verovatno brati u plasteniku do kraja maja. Rađeno je dosta klasično, na bankovima ide jedna traka, folija, sav sadni materijal je proizveden samostalno kao svoja kontejnerska sadnica od Frigo Živića i radi se o prvoj reprodukciji jagode, sorta je Roxana. Roxana je inače malo kasnije od, na primjer, Clary, ali rodi više. Imaće ovde dobrano iznad kila, pa možda i kilo i po Živiću, a pri tome jeste
jeste na kleri uzmete veći novac možda te jedne prve nedelje kada to krene, ali kada ponderišete cenu tokom mjesec dana, više zaradite na rodnijoj nego na ranoj jagodi. Naravno, pričat ćemo i o đubrenju, išao je ovdje granulisani stanjak u sve plastenike, o tome smo već govorili, išlo je nešto i granulisanog đubriva mineralnog, ali se najviše stvari zasnivaju na fertigaciji, i to fertigaciji koja se radi praktično isto za svu jagodu i papriku koja je rasađena. To je oko gram đubriva po biljci pri svakom zalivanju, najmanje jednom nedeljno se zaliva i to se pokazalo kao odlično. Ovo je jagoda u prvoj berbi i u posljednjoj berbi. Da, dobro ste čuli, jagoda je tek jednom rodila u odličnoj kondiciji, sve je ovdje uspjelo, rasađeno prošle jeseni i na kraju maja sve se to čisti. Vesna je izračunala da joj se uopšte ne isplati da joj plastenik stoji i da čeka sljedeću berbu jagoda. Pošto se sa prijom sama bavi proizvodnjom sadnog materijala, nju sadni materijal ne košta mnogo, da ne kažemo da je jeftiniji živić jagoda nego struk paradajza ili paprike, a pošto su obe žene žiške, zapitali su se zašto bi sve to stajalo, a plodonošenje tek proleća 2022. godina bude novo i zato prosto sve ovo se skida i radi se paradajz. Sve tamo do jeseni. Na jesen, kada se izvadi paradajz, opet se sadi nova jagoda i radi se na proleće 2022. berba. Dakle, plan je da ovdje uvek ide samo jednogodišnja jagoda, da se ovdje radi jagoda samo na proleće. Mi smo čuli da Italijani tako rade, ali nezavisno od Italijana, ove žene su zaključile da to ima više smisla. Rasad smo izveli u čaše, posadili smo ga ovdje krajem između 15. i 20. oktobra. I eto, sad je na prvoj godini. A odakle su uzeli sadni materijal? Pa od jednog druga Veljko je našao. Da. Moj dobro, sin, dobro. Da. Ali znači on je imao, vi ste, ovo je praktično prva reprodukcija, jel te? Da, da. Da. Prva. Dobro. I u čašama, kao kontejnersku sadnicu ste proizvali? Da, da, da. Kao u čašama, da. Pa ne može drugačije. U substrat, ono, kao rasad. Znači, kao i svaki rasad, da. Kao svaki rasad. Da. Jasno, dobro. I onda kad je bilo rasađivanje, to je pravljen banak ili kako se tu radi? Pa traktorom je napravljen banak, podignut. Mešavina je bačena ispod i eto, to je bilo đubrivo. Stavili smo ovo za insekte, ono, kroz sistem isto sve se ubaca. Mm-hmm. I tako. To je jedna traka, dve trake, koliko idu? Jedna traka. Jedan banak, jedna traka. Na jedan red. I radite fertigaciju i radite... Da, sve. Sve, sve. Kroz sistem puštate, znači? Da, sve kroz sistem. Šta se pušta, šta ste sve puštali, koliko ste đubrili, kako je sve to išlo? Pa svako zalivanje ide đubrenje. Uglavnom 3,20-tice, rut i tako. Ta svako? Đubriva. Svako, svako. Uh-huh. Svako. Da bi se postigo dobar rod kvalitet. To je interesantno. Neko bi rekao, zar nije traćenje snage, resursa, sveg ostalo, kad pogledate da jagodu samo jednu godinu držite u proizvodnji, ko što radi Italijani, obično svi naprave plastenik i onda tu drže jagodu po 2-3 godine. Vi znači držite samo jednu godinu. Zašto? Šta je tu vaša filozofija, šta je tu vaša ideja? Pa, izračunali smo da nam se ne isplati jer velika radna snaga se utroši tokom leta da bi se održale jagode u tom kvalitetu. Mm-hmm. Zato je bolje saditi svake godine novu, odnosno da bude prva godina i bude veći plod, lepši plod. Mm-hmm. I jeste malo veći ulog, ali nema veze, mislim, isplati se u svakom slučaju da se sadi nova kultura. I vi ćete ovo skroz da počistite sada? Da, očistimo kraj i sadimo, maja. Da, i sadimo paradajz. Da. Mm-hmm. Paradajz, to je interesantno. Pa dobro, i posle šta, kad će stići ta berba paradajz, onda vidimo već proizvodite rasad. Pa stiže rasad. Tamo oko možda 10. septembra bi trebao da stigne taj paradajz. Mm-hmm. To su znači dve berbe će biti, paradajz i jagoda. Da. Pa onda opet spremimo jagodu, kontejnersku, i opet ide tamo, kad dobere se, mislim početkom novembra bi trebalo, opet ide jagoda. Zanimljivo. I jel ti tu se bolesti ne preklapa između paradajza i jagode, bude baš zdrava jagoda, vidimo ovdje. Dobro se to štiti. Jagoda je zdrava i slatka. Unuci i unuke samo dolaze do plastenika kada god im se jede. Ali eto, zanimljivo je, ako radite jagode, razmislite o tome kako su ove žene to organizovale. Samo jednogodišnja jagoda, svake godine samo jednogodišnji živić. No šta je sa paprikom? Ona je trenutno u manjim plastenicima. Zanimljivo je da se radi rasad i za prodaju. Dakle, možete da poručite rasad od gospođa Antić i Đurić. Nešto malo je ostalo za prodaju. I u slučaju paprika važi ista filozofija. Što intenzivnije, to bolje. Najskuplja semena, đubriva, jedna semenka košta oko 10 dinara, ali nema veze, sve se to isplati kasnije. A kada već imate veliki ulog, ni rad se ne žali. Radi se za kidanje zaperaka, razvođenje na naslon kasnije i sve drugo. 1. februara smo je posejali.
Znala se tačno kad nikne, posle nicanja 20 dana pikiranje je nastupilo. Izbacili smo je 10. aprila. S tim što planirali smo ranije da je izbacimo, ali zbog cele vremenske situacije nismo mogli. Jer bili su mrazavi i bilo nas je strah. S obzirom da mi prvi put počinjemo ovo da radimo i početnici smo, imali smo neki strah da se ne desi nešto što ne bi trebalo. Tako da smo zakasnili tih 10 dana, ali evo opet je stigla. Tako da, to je to. Znači, spasili ste je od mraza i sve ostalo? Da, sve. Imali smo grejna tela kući, silikonski kablovi koji su postavljeni. Jasne. Konstantna ona temperatura jednaka, tako da nismo imali tih problema. Što se tiče rasada, nismo stvarno imali problem kući. Koliko je to, koliko ste posadili, znači na koji je razmak, koja gustina, gledamo, znači to je dve trake, jel tako, dva reda, dve trake? Dva reda, dve trake, 30 satima je struka. Tako da u jednom plasteniku ima 480 biljaka, inače je sorta Nemenzis. Bela, jel te? Bela sorta, zeleno hita seme. To nam je preporučio naš zaštitar Marko Vukićević, kojeg ovog puta stvarno pozdravljamo i zahvalni smo mu za sve što nam izašlo u susret. I kad god nam treba, znači mi ga pozovemo, on je tu, dođe, obiđe, vidi šta treba, velika nam je pomoć, tako da... Svaka čast za Vukićević onda, tako da eto, lepo da je tu radio. Ali kažete, to jeste sorta malo skupljeg semena, ali se isplati. Jeste radili zakidanje zaperaka, mora se raditi zakidanje zaperaka da, kod nje ili kako naravno. Ide? Naravno, zaperci mora da se zakidaju od početka do ove račve ovde. Dobro. Da bi plod bio jednak, da bi bio krupan, jer ona raste otprilike popuni kolje, ide kanap, vezuje se. Da. Kažu da dobro rodi, vidjet ćemo. Bela je, ne crveni, nema taj crveni pigment, tako da to je to. Apsolutno smo sigurni da će sve to uspeti. Inače, kao što smo rekli, prihrana se radi sa formulacijom 20-20-20, jednako za papriku i jagodu. To je neka univerzalna kombinacija i dala je efekte. Paprika već ima i mlade plodiće. Ali da se vratimo za kraj na prijateljstvo. Zašto su nas ove dve žene oduševile? I zašto moramo da u Srbiji naučimo nešto mnogo dragocenije nego to o đubrivima, jagodama, paprici i slično? Jer zamislite da nam je svaka treća porodica ovakva, da imamo bake koje izgledaju sve sem kao bake, kako se zamisli i bake obično, koji istovremeno i rade i odgajaju unuke i stvaraju novu vrednost. I ovim bakama je otprilike penzija poslednja na pameti. Žene i pre svega i muškarci u Srbiji moraju da shvate da je rana ženitba i udadba najpametnija stvar za reproduktivno zdravlje svakog naroda. Zar ne biste volili da budete baba ili deda kada napunite 40 godina? Život tek sada počinje za ove dve žene. Nažalost, ovo nije realna slika i da god je da se Vesna i Zoja pojave sa unucima, svi misle da su im majke, a ne babe. I kada ima ljudi, ima života i dok ima ovih mališana, bit će sigurno i budućnosti. Kad pogledate sve to, ima li života što se tiče poljoprivrede? Evo vidimo, vi kažete vaš i svekar, i suprug je otišao na drugu stranu, i sin je otišao na drugu stranu. Znači moraju da proizvode, što je neka posebno interesantna priča, sadnice za Bugarsku i ostalo. Ali da li ovdje može da se živi? Kako vi gledate kao jedna žena koja je morala da preuzme stvar u svoje ruke ovdje? Kako vi o tome razmišljate? Može da se živi, ali mora da se mnogo radi. Može da se živi, može i lepo da se zaradi, ali mora da se radi. Mnogo? Da. Mora da se dobro radi. Mnogo i da se prati. Poljoprivreda nije kao što je bila nekada. Znači, napreduje sve. Nova su đubriva, nove su hemije, sve je novo. Nešto se izbaca što se ne upotrebljava više i tako. Da, eto. Može, živimo. Jasno, jasno. Jer vam ipak bude malo žao što su vaši otišli, što ste vi često ovdje sami ili to je prosto životni put. Ali našla sam društvo. Priju. Imam društvo, da. Tako je. Imam društvo, tako da ona potpuni ono kad oni nisu tu. I vraci. Pa dobro, recite, jer ste vi srećna žena kad sve pogledate, znači koliko imate unučića, sin radi svoj posao, pa još jesam, jednog sina. Pa jesam. Evo, pa to vam je isto kao vi u gradu. Recimo, vaša žena radi njen posao, vi radite vaš posao, to je to. Ja radim moj posao, on njegov i tako. Samo što mi živimo na selu. Ali tako je, ma naravno to, nego da li ste prosto srećna žena zbog toga što imate, što ste mlada baka, niko, recite, neko kad ste išli, evo sad sa unukom na Zlatibor i ostalo, niko ne misli da ste vi baba? Da. A vi ste baba i to, koliko imate unučadi? Pa imam dve unuke i unuka.
Pa kad vas tako na ulici, u kafiću ili tako nešto? Pa da, nešto... misle da sam i majka. To je realnost. Pa recite me, bolje ovako kao što ste vi, kad biste sad ponovo mogli sve da birate i da radite, jel biste uradili kao što ste sad uradili ili biste nešto menjali? Sve bi isto. Sve je isto. Ove gospođe su u pravu, ali kasno je za sve vas i nas koji gledate ovaj prilog u svojim 40-im, 50-im, 60-im i tako dalje. Ali ako ste mlada osoba u 20-im godinama, razmislite. U svakom slučaju, iako ste jagodar, razmislite da li vam se isplati da čekate godinu dana do sljedeće berbe.